Pa su ashabi kazali, Allahov poslanič kaže, ti spajaš. Kako to nama govoriš? Nemojte, a ti spajaš. I ovome, jasna naznaka da su ashabi se povodili za praksom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sve što je on radio, da je to isto vredilo i za njih, osim šta? Ako postoji dokaz, da to vrijedi isključivo za koga? Za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kaže Allahov poslanik, kaže, ti spajaš. Pa im kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja nisam kao vi. Ja boravim noću, ima neko ko me hrani i ko me poji. Kaže Allahov poslanik, ti spajaš. Pa sve što je došlo od propisa koje je činio poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, oni se tiču njegovog ummeta, osim ako ima dokaz koji izuzima, znači, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, iz tog propisa.